Dobrodošli na U sebi. Nastavljamo serijal o opraštanju i pričamo o tome zašto je tako teško oprostiti sebi i zatražiti oproštaj od drugih. Kada ne uspevamo da oprostimo sebi, ostajemo zarobljeni u osjećanjima krivice, stida i samoprezira. Da bismo se oslobodili iz tog zatvora i pripremili za promene u životu, potrebno je da pogledamo u sebe i da se za početak zapitamo zašto nam je tako teško da tražimo oproštaj od drugih i da oprostimo samima sebi. Nesvesno se plašimo da ako oprostimo sebi za nešto što smo uradili drugima, da će to značiti da je takvo ponašanje bilo u redu, da smo prešli granicu, da ćemo i dalje raditi slične loše stvari i da će se to završiti loše. Zdrava krivica i kajanje su znak da smo odlutali od svojih vrijednosti. Mogu da nas motivišu da priznamo grešku i popravimo stvar, da pretvorimo grešku u prostor za rast i za nas same i za odnos sa osobom koju smo povredili. Kada se suočimo sa povredom koju smo naneli drugome i osjetimo želju da popravimo stvari, sve što možemo da uradimo je da ponudimo svoje kajanje i srca. Čak i ako neko nije živ ili više nije deo našeg života, i dalje je moguće da priznamo grešku i da ponudimo kajanje. Čak i to donosi ozdravljenje. A šta ako neko ne prihvati naše kajanje i izvinjenje? Ako nam kaže da nam ne veruje i da oproštaja nema? Kao i u svakom odnosu, kontrolišemo samo svoje postupke. Ne možemo da utičemo na to kako će drugi reagovati na naše izvinjenje i da li će nam dati oproštaj. U toj situaciji sve što možemo da uradimo je da ponudimo svoje iskreno kajanje. Ali čak i ako odgovor nije ono čemu smo se nadali, na nekom nivou donosimo ozdravljenje i sebi i drugoj osobi, jer ih pozivamo da preispitaju svoje osjećanja i da iz sebe oslobode okovane opraštanja. Prvi korak je da prepoznamo zašto želimo da tražimo oproštaj. Koja dela ili odluke nas muče? Šta nas najviše blokira? Važno je da budemo iskreni prema sebi, bez minimiziranja i pravdanja. Zatim da dozvolimo sebi da osjetimo osjećanja povezana sa postupcima. Da li je to stid, krivica, ljutnja na sebe ili osjećaj neuspeha. Da ne bežimo od tih osjećanja, već da ih prepoznamo i damo im prostor da se izraze. Zatim da istražimo uverenja koje stoje iza. Šta govori naš unutrašnji kritičar? Koji strahovi i sumnje upravljaju stavom prema sebi. Ovo je ključni trenutak introspektivne moći. Kada prepoznamo istinu iza osjećanja, možemo da menjamo postupke. U procesu opraštanja sebi možemo koristiti unutrašnju podršku ili zamišljenu osobu, ali važno je da kažemo: vidim tvoju patnju, vidim tvoju ljudskost, zaslužuješ oproštaj i ljubav. Ovo oslobađa teške emocije i omogućava prvi pravi korak ka transformaciji. Da li prvo moraju da nam oproste drugi ili mi sami sebi, zavisi i svako za sebe treba da odluči šta ima više smisla. Važno je da oproštaj sebi ne znači da zanemarujemo lekcije ili dopuštamo ponavljanje grešaka. To znači da oslobađamo mržnju i stvaramo prostor za učenje, postavljanje zdravih granica i slobodu. Svako opraštanje je proces rušenja barijera koje nas razdvajaju, pritiska da budemo u pravu i uvek kada spustimo ovaj štit pronalazimo pravu bliskost. Sljedeći video vodi nas kroz proces oproštaja drugima.